Veoma je značajno da deca od najranijeg uzrasta učimo demokratskoj kulturi. Kompetencije za demokratsku kulturu koje je propisao Savet Evrope za nas nisu obavezujuće, ali Ministarstvo prosvete smatra da mi treba da promovišemo sve te vrednosti, stavove, veštine kako bi deca od najranijeg uzrasta mogla da steknu uvid koliko je bolje biti dobar prema drugome, koliko je bolje negovati neke vrednosti, i ja molim i medije da upravo te neke pozitivne vrednosti, stavove koji potpadaju po demokratsku kulturu zajedno sa obrazovnim sistemom promovišu, kako bi deca imala potpuno sinergiju svih tih uticaja koje treba da imaju, i dobijala istu poruku. Mi smo zajedno sa Savetom Evrope sve vreme u projektu, prvo je bilo podsticanje demokratske kulture, sada je druga faza projekta i ona se završava, kvalitetno obrazovanje za sve, i ja sam zaista zahvalna i ministarstvo je zahvalno Savetu Evrope što naše škole, naših 60 škola ima podršku u promociji svih tih vrednosti, u učenju, jer mi ne učimo decu kroz priču, mi učimo decu kroz igru i učimo decu time što se i mi ponašamo na demokratski način. I vi ste i danas mogli da vidite kroz ovaj kviz, nema pobednika, svi su pobednici samim tim. Svako je danas pobedio sebe na neki način time što je bolji no što je bio, jer je naučio nešto od druge dece. Tako da promovišemo da je različitost važna i da nas ona bogati, promovišemo da je tolerancija izuzetno važna, da nenasilje treba da bude ta vrednost koju i taj etos koji imamo u školi, ta sredina koja obogaćuje svaku školu, ne samo školu 8. septembar koja je sjajna i zaista nam je danas pokazala mnogo toga, i ne samo ovih 60 škola koje su u projektu, nego sve škole u Srbiji treba da neguju te vrednosti i trudimo se da bude tako. Danas, kao što znate, imamo posetu direktora šefa Kancelarije za Savete Evrope, predstavnika Ministarstva prosvete, i imali smo po protokolu predviđene aktivnosti, njihov doček, takođe izložbu radova naših učenika na temu Blokiraj mržnju, podeli ljubav, a sada smo imali ovde kviz naših učenika koji su bili podeljeni u 4 ekipe i odgovarali su na pitanja koja su vezana upravo za temu kojom se bavimo. Škola je u ovom projektu od 2019. godine, kao što znate, to je projekat Saveta Evrope, Ministarstva prosvete i oba zavoda. I kroz ovaj projekat mi smo radili na povećanju svesti svih aktera u školskom životu o značaju demokratije, demokratske kulture. Mi smo odabrali 3 nivoa kompetencije na kojima smo radili, to je poštovanje, saradnja i veštine komunikacije. To smo ostvarivali preko akcionih planova koje smo pravili za svaku školsku godinu i realizovali te aktivnosti u okviru akcionog plana i bavili se tim kompetencijama za razvoj demokratskog društva. To je nešto što je jako važno za sve nas. Odgovornost, saradnja, nenasilje, jednakost, poštovanje različitosti i sve ono što je jako bitno za školu, za grad i naravno za sve ljude na ovom svetu. Very happy to be in Pirot in the school 8 September. Ja sam veoma srećan što sam danas u Pirotu i u osnovnoj školi 8. septembar. Ova škola je jedna od onih koja je uključena u ovaj projekat. Mi u Savetu Evrope smatramo da je demokratija deo naše kulture i to je nešto sa čime bi deca trebalo da počnu da žive već u školi, kroz različite radionice, ali i školske predmete. Sećamo se koliko su žene bile diskriminisane tokom istorije. Također možemo se baviti i problemima manjinskih jezika koji se govore u Srbiji i na taj način možemo upoznati različite ljude, njihove različitosti, različitosti Evrope i Srbije.